kaže moj, ova već zna. Šta moj? Znam da menja muževe mnogo. Uvek kanana, telo kaneva. Darko Lazić. Dobar dan, dragi gledaoci. Dobrodošli u 5. epizodu izbora za zaštitno lice Creative Vision produkcije za 2024. godinu. U ovoj epizodi devojke su imale izazov da se fotografišu u haljinama, tako da smo sarađivali sa našom dragom Aleksandrom Kiš. Aleksandra Kiš je modna dizajnerka koja je prepoznatljiva po ekstravagantnim kolekcijama, kako za javne ličnosti, tako i za žene sa stavom. U njenom butiku možete pronaći baš ono što vam treba za neki poseban događaj. A kako su se devojke snašle u ovom izazovu možete pogledati u sledećem prilogu. Za devojke smo u ovoj epizodi pripremili 2 zanimljive igre. U prvoj igri smo za njih pripremili zanimljiva pitanja na koje treba da daju odgovore, a druga igra je bila pod nazivom Gde ja stanem, ti nastavi. Suština ove igre jeste da devojke nastave stihove pesme koju mi započnemo. Kako glasi ime i prezime naše pevačice koja je pobedila na Euroviziji? Marija Šerifović. Koja zvezda Granda se najviše puta udavala, odnosno ženio? Lupim. Koja se prvo javila? Si javila je lupu? Priđi. Ali mislim da ona nije zvezda Granda. Priđi. Nataša Bekvalac. Nije zvezda Granda. Pa ne znam. A ti šta stala? Znam da menja muževe mnogo. Ja sam htjela kažem Jelena Krleuša. Kako naša voditeljka najčešće odjavlje epizode? Vidimo se u sledećoj epizodi. Hvala vam što ste gledali našu epizodu. Vidimo se sledeći put. Blizu ovo njima. Koja devojka je u drugoj epizodi pogrešila broj svojih godina? Dunja. Nastavite popularnu repliku iz filma Južni vetar. Ovo je moj grad. Pa malo je i moj. Šta po desingerici nikad nećeš biti? Nikad nećeš biti gas. Ko će dati gol? Mitrogo. Koji jezik govori Andrija na granici u popularnoj seriji Andrija i Anđelka? Makedonski. Ne znam. Slovenski. Koliko arena je napunila Aleksandra Prijović u Beogradu? 3. Koji kviz je vodio Ivan Ivanović? Veče sa Ivanom Ivanović. Nije. Kviz. Kviz. Koji tiktoker ima karakterističnu pečurka frizuru? Vaj.
U kojoj zemlji se pored naše proslavio Miloš Biković? Rusija. Navedi ime i prezime poznatih članova grupe Elitni odredi. Vlada Matović, Relja Popović, Koja poznata pevačica peva pesmu Miki Milane? baš mi je. Vera Matović. Koja pevačica koristi karakterističnu boju kose kao svoj zaštitni znak? Zorica Broslik. Koji naš glumac je uvek bio na nivou? Nemam pojma. Čiji brat od učesnica se takmiči u nekom muzičkom takmičenju? Pavle Vasiljević, Tijane Vasiljević. Kako se zove instruktorka plesa koja vam je držala čas? Dejana. Ivana. Na D je nešto. Anđela. Koliko godina ima vaša voditeljka? 28. 29. Ko je voditelj Survivora? Boki Perić. Bojan. Koliko pratioca ima Creative Vision produkcija na Instagramu? Oko 6000. 10. Koji pevač je napunio 4 arene za koncert koji će održati u novembru ove godine? Aldino Merlin. Kako glasi ime i prezime naše pevačice koja je pobedila na Euroviziji? Pa Marija Šrifović, šta? Koja zvezda Granda se najviše puta udavala, odnosno ženio? Darko Lazić. Kako naša voditeljka najčešće odjavlja epizode? Može kako prijavljuje. Kako to ja? Koja devojka je u drugoj epizodi pogrešila broj svojih godina? Dunja. Ali ja sam prvo digla ruku. Nastavite popularnu repliku iz filma Južni vetar. Ovo je moj grad. A malo i moj, to. Koji jezik govori Andrija na granici u popularnoj seriji Andrija i Anđelka? Pa, valjda engleski pokušava da priča tako nešto, nije? Blage veze nema. Koliko arena je napunila Aleksandra Prijović u Beogradu? 3. Koji kviz je vodio Ivan Ivanović? Večer sa Ivanom. Kviz. Taksio nešto, taksi... Pa sad nešto u taksiju. Malo su taksi kviz, valjda se zna. Koji tiktoker ima karakterističnu pečurka frizuru? Vaj. U kojoj zemlji se pored naše proslavio Miloš Biković? U Rusiji. Navedi ime i prezime poznatih članova grupe Elitni odredi. Relja Popović i... sad, ajde. Vlada Matović. Koja poznata pevačica peva pesmu Miki Milane? Jao, stani. Kako je originalo? odavde sve znam. Koja pevačica koristi karakterističnu boju kose kao svoj zaštitni znak? Ajde, ode mi misla. Zorica Broslik. Ha. Koji naš glumac je uvek bio na nivou? Na nivou, kakvom nivou? Pa, vratno neki kao fora. Čiji brat od učesnica se takmiči u nekom muzičkom takmičenju? Čak je, Ja ne znam trenutnih. ni koja je Trenutnih. ima brat.
Malo brže. Brate, pa Dunji ne sigurno. Čekaj, pa tvoj sigurno nije čim nije... A, ti jeste, Pinka zvezdice. Bio pre, na to mislim. O, daj više To. Jeste. Kako se zove instruktorka plesa koja vam je držala čas? Ana. Ko je voditelj Survivora? Čekaj. Samo da... Čekaj. Ne mogu shvatiti kako se zove. Ja ne znam u pravom životu kako se zove, ja znam u Vojnoj akademiji da je Stošića gluma. Pa znam ja da je Stošić, ali ne znam kako se ovako zove. Koliko godina ima vaša voditeljka? 27. 8. Ne, 26. 28. Koliko pratioca ima Creative Vision produkcija na Instagramu? 336. Ja mislim da je bliže 8, 7 i nešto. Tu, 7, 800, 900. Ili 7600... Pa, odlučite za jedan broj. Pa 7600. Kako se zovu ćerke u popularnoj seriji Ljubav, navika i panika? Marija i Janja. Koja devojka je bila na koraku do pobede u plenku u 3. epizodi? A, Lenka. Tako je. To. Ruku na srce, razloga je malo da bi se s tobom ostalo. Ja ne znam ni koja je pesma. Ja ne znam ni koja je pesma. To je ono iz Južnog vetra, ja mislim ono luda po tebe, nešto, ne znam, ali Kad ja krenem, onda ne umem da stanem. Ponovi još jednom, onda ne umem da stanem, ali ne znam šta ide dalje. Obožavam. To po tome. Herc, skočkov, karo, tref. Soba prepuna dima, zbog nje vazduh je vreo. Bezobrazna je i fina, baš sam tako ja teo. Mira nemam, a svi kokteli puni leda. Adrenalina, puna arena, nije arena, vena. Do. Puna arena. Ludi, malo ljudi. Ne kunite mene, moje bivše žene. Znali ste vi dobro s kim gubite? Moja je cura, luda ko bura i neće se buniti. Što ćemo noćas ti, ja i ona u troje se družiti. To Ja, o! I ja i ti. Zapali grad, obuci nešto baš kratko. Uci nešto baš kratko, zapali grad, život traje nam kratko. Pa dobro, ima sad... Da ima da dva dela. Krenula si lepo. Život traje nam kratko, pa zato barem na kratko zapali grad. Što mi Bog nije dao glas? Loži me taj stil, loži me taj stav, u moru hijena, ovde jedini si lav. Svi su kao in, meni je to out, a pojava tvoja obora me ko nokaut. Bravo. Smirni. To je to. Seti me se bar, Doseti me, ne znam. Se bar u gluvim noćima, u gluvim to tamo? noćima. To je to. a ja sam mama samo pio, ubila me je tuga noćas. Ne pitaj me gde sam bio, tamo gde je išla ona. A ja sam malo... Crni sin, greh me prati, lutam gradom sitni sati, a kad kući ja se vratim. Možeš dalje. Još jedan, možeš dalje.
uplakana čeka mati. Nismo bili ista liga, ništa lično. Nađi sebi nešto slično. A ja sam odlično, jer mi više nije stalo. Sa tobom bih se topila u ovim hladnim noćima. Ugasi žar u očima, jer ja na tebe Otkidamo, dobro. Gume troši drift, iza mene crni džip. Da, čekaj. Oko tebe se susmije, a ja najveća od svih. Gume troši drift, za kološi ti tip. Ja nisam znala da se tako dobro ljubiš, ti dođi da mi sudiš, ti usnama od rizika. Ti dođi da mi sudiš, ti uznamo od rizika. Ne, nisam više mala, da ponovo bi pala na oči boje viskija. Jesam, pošteno. Mali signali su SOS za ljubav. Taj dim cigarete što ti šaljem ja i noga gola za dodir ispod stola. Jer on ima fabričku grešku. O nekih 100 problema krije u smešku. On ima sve te pogrešne gene. On je jednostavno otrov za mene. Kad se u gradu pojavim s ovim novim kolima, da bi mi se dopala. Plava, zar je važno što je plava? Kad svaki pramen moje crne kose, postaće joj nespokoj. Postaće joj nespokoj. Da sam ti jako sam ti, ja što sam ti značila. Da sam ti dane vedrila i oblačila. Da ona zna kom ne voli, kom se suprotstavlja. I da sam ja ona koja ostavlja. Ne moraš da budeš lep da bi za mene bio pravi. Ne moraš da budeš lep, svejedno bih to ukrala. Da, to je to. Tigne, ove ljubavi, a si onda mi se javi. Drugarice lažljivice, Kako si mogla da budeš s njim kad si znala što si mu dala da nas rastavi drugarice. ovo je zemlja mojih snova, ovo je nebo puno zvezda. A leti se i bez aviona, leti bez kukavičeg gnezda. To je to, nekako ne. Ruku na srce, razloga je malo da bi se s tobom ostalo. Čekaj, stani, to je neka odnarodna, od... Ćuti, mislim u sebi. To je ono, ruku na srce, razloga je malo, da bi se s tobom ostalo. Sad ide refren. Jel sam luda za tobom? Čekaj da nastavi. Aha, luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože, luda za tobom to. Kad ja krenem, onda Ne umem da stanem, ne umem da stanem. Dobro, znam dalje, ajde, sad ću. Ja kad ljubim ona. Ne sam da omanem. lutko ja sam rešen, Da večno s tobom plešem. tako mlada, tako mlada. Tako mlada, tako... Tanja Savić. Noću sama lutam ja, a zar ne zvuči ko balada, moja biografija. To. Nastavi. Mnogo noćas popila sam pa koketiram, Noćas popila sam po koketi, odio na toj etiketi. Uvek kanana, telo karneval. Ajde, slavo. Sa ranama, po kafanama, karneval. herc skočkov, karo, tref. Svi znaju da sam šef. Može dalje? A pitaju odakle keš, a ono moje uvek. Došla si, on nas je upoznao, a ja odmah sam prepoznao. Ceo život sam te čekao, ko si ti da život kvariš mi, savršeno vrati mir. Čija je ono zvijezda, ljepša nego danica. Ono je moja zvezda, što mi leži kraj srca.
Pomalo si kao dunja sa ormara, mirišeš bez veze i noću i danju. Cipelice, ruzice, pomadice, parfemi, znaš ti glupo biti zaljubljenu damu. To je to. Mira nemam, a svi kokteli puni leda. Mira nema, a su puni leda, adrenalina, flaša vrela, ne pomazi ti. to ludilo, ne znam. Jel umeš ti danas? Isto, dakle ona kako ide posle. Pa ja ih pevam. Ne kunite mene, moje bivše žene. Znale ste vi dobro s kim gubite vreme. Moja je cura, luda ko bura i neće se buniti. Sad ćemo noćas ti ja i ona u troje se družiti. Ona i ja, i ti ja i ti, svi zajedno u koktelu ljubavi. Hajde Bože, budi drug, pa okreni jedan krug, unazad planetu. Unazad planetu, noć je kratko trajala, a nama je trebala najduža na svetu. Zapali grad, obuci nešto baš kratko. Zapali grad, obuci nešto baš kratko, zapali grad. Ove pesme nove ništa ne znam. Gledam. Ajde, otpevaj ti. Zapali grad, obuci nešto baš kratko, zapali grad. I noćas garante tako. Pa nije baš. Nije. Seti me se bar. Ti me se bar u gluvim noćima, seti me se bar. Sa tobom bih se topila u ovim hladnim noćima. Sa tobom bih se topila u ovim hladnim noćima, ugasi žar u očima jer ja bez tebe otkidam. Ko mala maca vrebam te i tako dalje. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista. Znam, to mi je nešto poznato, ali moraš malo da otpevaš. Htela bi vip, htela bi drip. Noću da si je ko Bela Hadid, pravo u džip, da, bacam mi strip, valjda telo mi nudi ko Bela Hadid. Oko mene sve, ceo život je laž. Oko mene sve, ceo život je laž, dođi voli me, ti to jedino znaš. Oko mene sve, sve me vuče na dno, dođi voli me, ti mi duguješ to. Moji, prsti, prsti klize po njoj. Moji prsti klize po njoj. Ajde neki. Pravim melodiju, pijem viski, ne znam broj. Zbog me lutam, gledam niđu noću, nisam svoj. Miris njenih kože, podsjeća me na Dior. Eto ti ga. Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Prevarit ću dušu, prevarit ću sve. Samo da me ljubiš, samo da me ljube u sne neverne. Skinut ću se s neba sjajne zvezdice. Dobro, dosta. Da li ona zna ko sam ti ja, šta sam ti značila? Šta sam ti značila, da sam ti dane vedrila i oblačila. A ko prvi krene da peva ili ko prvi podigne ruku? A ja sam digla prva ruku. Evo baš da digla ruku. Voliš ti mene kad sam dobar. Voliš ti mene kad sam dobar, kad ti ko dani ruku dodam i kapu ti pridržim, ko malo vode na dlanu držim. Da ne pevam više dosta, mislim, moje glasne sposobnosti nisu super. 10 ispod nule napolju. Skinula bih svoju košulju, zima meni, leto je kada sam bez tebe. Kada sam uz tebe, da. Provereno spava sam. Provereno spava sam, provereno nema plan, istu grešku ponavlja, teško me zaboravlja. A nije ona pijana. A nije ona pijana, samo noće skida kako izgleda, njoj svili krizična. Mogla bih da provedem noć u ćeliji, da li bi za nijansu bio zreliji?
televizor su bio zreli, noći usred noći donosiš, da kriva sama ti se ponosiš, sem haljine joj moje daj, joj bolje stoje daj. Zagrli me malo, voli me budalo. Zagrli me malo, voli me budalo, kao prvi put. Pa pročiti do kraja. Čekaj, samo. Znam. Zagrli me malo, voli me budalo, kao prvi put. Iskini svi same sebe za vrata, okove od zlata, pokidaj mi se. Dođi mami, Prođi mi kroz vene, dođi mami. Ja daću svaki uzdah, daću šansu da bol mi se svidi. Ja daću svaki uzdah, svaku šansu da bol mi se svidi, iako je to ljubav. Ne, ništa. Mogu ja. Da ti i ja nismo jedno za drugo ne idi. Lako se skrene suma kada stvari ti nizbrdo krenu. A to nije ljubav, jer ti mi tečeš polako iz vene u venu. Koji je ovo grad? Koje je ovo mjesto? Koji je ovo grad? Koje je ovo mjesto? Tu nisam bio sad. Tu gde sam bio sad, tu nisam bio često. A to je Čolina pesma. U prvom redu ti, u tesnoj haljini, moram te noćas gledat. Imaš mišiće da otvoriš vrata. Imaš Mišiće da otvoriš vrata. Pa rekli smo zajedno, opet znamo. Pa nije bitno si da... tako. Pa nije fair, neću tako biti. I kada pređeš preko praga, čini mi se da pitaš me da li imam ja nešto da dam. Da ti dam. Ljubi me i dobro je, još me ljubi malo je. Ljubi me i dobro je, još me ljubi malo je. Znam, ljubi me da još me ljubi malo je. Ali znam, još me ljubi malo je. Tijelo bez tebe boluje. Indirektnom linijom dođi po mene, budi moj. Da druge ne bi virao. Kad bi se kraj mene svirio. Moj si favorito, i to. Tebi se oprošta. Nepristojno hodaš, radiš to najbolje. Muško ti je srce i staza nevolje. Baš si ovih dana na moje sletela. Pričaš kako drugo dečka nisi imala. U oči me gledaš opasno, to mi prije. Gledaš mene da što je provokacija. Kaži šta bih htjela, koji dio moga tijela. Kad si tako smjela, što si pocrvenela. U prvoj igri smo devojke podelili u dve grupe. Pobednica grupe A je Dunja Mikarić, a pobednica grupe B je Tijana Vasiljević. U drugoj igri imamo nerešeni rezultat, tako da su titulu pobednica u ovoj igri ponovo uzele Dunja Mikarić i Tijana Vasiljević. Imamo jedno iznenađenje za devojke, a to je da nas nijedna devojka ne napušta u ovoj epizodi. Dragi naši gledaoci, hvala što nas uvek verno pratite i gledate naše epizode. Zbog vas se trudimo da sve ovo bude što zanimljivije, tako da nas gledajte i u narednoj epizodi, pa kao i uvek pripremili smo vam razne zanimljivosti i iznenađenja. Doviđenja!